Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo kombinatoriku. Prvi zadatak. U odeljenju ima 20 učenika, od kojih 8 devojčica. Na koliko načina se može izabrati delegacija od 4 učenika, među kojima je bar jedna devojčica? Dobro. Dakle, u toj delegaciji mora da bude bar jedna devojčica ili više od toga. Dakle, ovo ćemo rešiti tako što ćemo prvo odrediti koliko ukupno delegacija možemo da imamo i onda od toga oduzeti delegacije bez i jedne devojčice, odnosno delegacije sastavljene samo od dečaka i u tom slučaju ćemo dobiti dakle, da u delegaciji bar ima bar jedna devojčica. Dakle, to ćemo ovako. Dakle, prvo za sve imamo 20 na 4, pa minus. Dakle, s obzirom da imamo 8 devojčica, dečaka bi imali 12, pa bi imali 12 nad 4. I ovo će biti dalje jednako. Ovdje imamo 20 puta 19 puta 18 puta 17 kroz 4 puta 3 puta 2. Dobro, ne moramo puta 1, ali nema veze. Minus, ovdje imamo 12 puta 11 puta 10 puta 9 kroz 4 puta 3 puta 2. Sad gledamo šta može da se pokrati. Mogu da skratim 2 i 18, ovde 1, gore 9, mogu 3 i 9, ovde 1, gore 3, mogu 4 i 20, ovde će ostati 5. I ovde mi ostaje samo da pomnožim gore, dakle 5 puta 3 puta 19 puta 17, kad to sve izmnožite dobit ćete 4845 minus. Ovde takođe 4 puta 3 je 12, pa ćemo to pokratiti. 2 i 10 mogu da pokratim, gore ostane 5. Što znači da imamo 11 puta 5 puta 9, a to je 495. I ovo će dalje biti 4350 i to će biti naš konačni rezultat. Idemo na drugi zadatak. Na koliko načina u odeljenju od 20 učenika mogu da se izaberu jedan predsednik i dva sekretara? Dobro, pošto biramo jednog predsednika, dakle, bit će 20 načina. Dakle, tog jednog predsednika možemo na 20 načina izabrati. A sad, što se tiče sekretara, dakle, dva sekretara, biramo ih od ostalih 19 učenika u odeljenju i to ćemo, dakle, broj kombinacija druge klase od 19 elemenata i onda imamo pravilo proizvoda, dakle, 20 za predsednika. Ovde smo rekli, dakle, 19 na 2 i to će biti jednako 20 puta, ovde imamo 19 puta 18, dole 2 puta 1, dakle, samo 2, 2 i 18 se skrati, gore ostane 9. I sad sve ovo samo da izmnožimo. Dakle, 20 puta 19 puta 9 bit će 3420. I to će biti naš konačni odgovor. To je sve za ovaj video. Pozdrav!